قال لنا هذا تي دراغون Ma crveni karton bre, ma crvena, nema šta ti da se raspada. Ima žuti, brate. Ne priče sa njim, nabodi go, nabodi go. Pomeri Marka, brate, aco, ej. Pa pitao sam. Ajde, prije. Dosta prekidanja još ima na dokladi 10 minuta. E, snimaš? Snimam. To snime, kako bi bilo tuča. Tako je bre, tako je bre, zelen, žuti je zeleni karton. Žuti je bre. Sad i on žuti, ma svima bre, cijela ekipa je žuti bre. Ja sam kapitan pokazao tako. Ajde, ajde, baci tu loptu. Daj, brate. Ovako, Jovani. Bravo, Stefane. Vrati, nabrisi se tu, evo te. Ima strašno. Što je glumac krešti? Što može da pokažem moje? Ovo je plavi ovo, što krešti? Pa da ga čuju. Pa znamo, čuju ga, niko ništa ne razume. Pa ja ti kažem da se zavljaju. Ajde, jebate, samo Jovanu napadu ili šta, brate? Ne može ni 45. Hoće li više ovo polo vreme, a? Koliko sati? Ne vjeruš da nema šta sati za internet. Evo, koliko? 10 do 3. Pa trebalo je veći. A zbog onih prožeta. A možda nije počelo tačno u 3. Za koliko zvoni to? Rekao za 15 minuta. Šta vre za 15 minuta, ono normalno. Za koga ću da... Za koga ću da dobiti, šta? Po dete! Ali učiš? Evo, ono bre, sestri ste čuli. Za koga bravo, ba je, ti si sad, vrate! Evo, pičko materino više, znači, ovo muka mi dolog terena. Evo, teren, znaš kako lepo igra. Kad si ti pa igra? Ajde, pa. Jaši strči, brat. Zajebaš. Bravo, Jašo, bravo, vec. Koji car, ko je ovo trojka, brat? Gde? Tamo oni. Kako se ovo? Nije, devetka. Ko je trojka? Što je promašio, brate, loptu celu što god. Pa. Šta mu je, brate? Ima je epileptični napad, šta mu je? Ja bih mu dala kartu, majke. Koga je sapeo? Folira kapitan, malo pre svađa sa sudijom dva puta i... Svuko je krenuo da ga nabode, uhvatio ga za glavu, ja bih mu odmah dala crveni. Ma, žuti svima, bre, celoj ekipi, bre. E, Aco! Gde Kirin, bre? Nek priđe tamo i skonje od sudije, bro, igrač. Zašto je kapitan? Kako da zustavim, ja ne znam.